Evo, ja bih da se zahvalim još jednom u ovom sportskom objektu delegaciji Evropske unije, da podsjetim građane Pirota da ovog objekta bez podrške Evropske unije ne bi bilo. Tada je se sprovodio program podrške opštinama Istočne Srbije 2004. godine, finansirala je Evropska unija preko Evropske agencije za rekonstrukciju. Mi smo dobili 4 značajna projekta, opštinski uslužni centar, turističku organizaciju Pirot i izgradnju sportskog arhiva. Ovaj objekat je u svim opštinama koji je pokrivao program podrške opštine Istočne Srbije proglašen kao najbolji objekat i po vrednosti objekta i po funkciji koja je napravljena ovde. Trenutno u Pirotu se sprovode, očekujemo sprovođenje 7 projekata prekogranične saradnje i drugih projekata koji se finansiraju iz programa Evropske unije, ukupno vrednosti 1,5 miliona eura, a ukupno je do sada za nekih 7-8 godina sigurno finansirano blizu 20 projekata. Dakle, mi imamo već dovoljno iskustva i željno očekujemo svaki novi konkurs Evropske unije i prekogranične saradnje i mislim da, da mnoge probleme koje Pirot ima, naročito kada se otvore fondovi vezani za infrastrukturu, možemo na taj način da rešimo.